Pa da, ja sam prvi put izlažem ovde u Pirotu, inače ovo mi je 21. samostalna izložba, a negde oko 50 kolektivnih. Izlažem zajedno sa Marijom Đukić, mojom suprugom. Ona je ovde zastupljena sa jednom desetak rada i ja sa ostatkom rada. Inače sam završio likovnu akademiju u Sarajevu i eto, bavi se slikarstvom već dugo, duže godine. Ovaj opus ovde je baš namenjen za pirotsku publiku. Urađeno je maltene za 2-3 meseca, eto tako. Ima nekih slika iz ranijih perioda, ali uglavnom moj način rada je takav da uglavnom radim namenski u zavisnosti o kom gradu se radi, gde se izlaže, da je u inostranstvu i tako. Znači, to je neko momentalno slikarstvo u dahu i mislim da to ima nekog efekta i tako. Čime odišu vaša dela? Pa, teško je dati odrednice nekom stilu i okarakterisati stil, ali eto, ja, moj stil je neki ekspresivni realizam. Slike koje su eto tako potezima, gde ga im crtež, eto, to je to. Hvala vam.